očekivani pregovori dve strane u Turskoj. Obe delegacije su, kako se čini, popustile i nazire se nešto što bi moglo da preraste u dogovor. Predsednik Ukrajine Volodimir Zelenski navodi da signale koje čuje sa pregovaračke platforme može da nazove pozitivnim. Ukrajina je dala predlog, Rusija tek treba da odgovori i kaže da je još dug put do dogovora, iako ukrajinsku ponudu vidi kao pomak napred. U Moskvi su konstatovali da je napredak postignut, ali i da Zapad nije pozdravio naznake mogućeg sporazuma, tvrdeći da zapadnim zemljama nije u interesu uspostavljanje mira i postizanje sporazuma. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus u ukrajinsko-ruskom sukobu. Razgovaram sa karijernim diplomatom Zoranom Milivojevićem i dugogodišnjim dopisnikom Lista politika iz Nemačke Miroslavom Stojanovićem. Gospodo, dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Gospodine Milivojević, evo da krenemo. Dakle, kako vidite pregovore u Turskoj? Koliko smo zapravo posle njih bliži dogovoru? Pa svaki razgovor i svaki dijalog, pogotovo u ratnim uslovima, ipak je neki pomak. To je sasvim sigurno. Ovaj sukob dosta težak, ja moram da kažem, i ratni ciljevi Rusije su dosta jasni, od kojih ona ne odustaje, tako da je teško očekivati da imamo ozbiljniji proboj, ali u svakom slučaju neki napredak. Gde ga ja vidim? Dakle, za razliku od ovih prethodnih razgovora koji su se vodili u Belorusiji, na teritoriji Belorusije, prvo imamo pomak u toliko što se sad razgovaralo o važnijim nekim, ja bih rekao, političko-strateškim pitanjima vezano za sudbinu Ukrajine i za sudbinu ovog rata. Za razliku od onih razgovora gde su uglavnom bila pitanja humanitarnog, tehničkog karaktera, da ih tako nazovem, ovde su na dnevnom redu bila važna politička pitanja. I ja prepoznajem jedno određeno, mogu tako da kažem, osvešćivanje ukrajinske strane, imajući u vidu real političku situaciju i na terenu i generalno. Imajući u vidu da osim podrške koju ima i na verbalnom i materijalnom planu, Ukrajina nema od strane NATO-a i od Zapada neku suštinsku podršku vezano za sudbinu Ukrajine posle rata i vezano za ovaj sukob. Gde vidim osvešćivanje? Vidim osvešćivanje u tome što ukrajinska strana definitivno govori o neutralnosti Ukrajine. Znači, odustaje od onog stava o ulasku u NATO kao strateškog pitanja. I verovatno to znači na neki način i obavezu na promenu ustava u tom delu, jer u ustavu figurira taj stav kao politička opcija i kao strateška opcija. Drugo, vidim da se o Krimu govori kao o nečemu što je ipak dugoročno deo Rusije, jer govore, ne znamo, o 15 godina otvaranja te teme i tako dalje, ali to je jedna spoznaja da tu nema nikakve šanse da Rusija promeni stav. I vidim da se govori o ove dve pokrajine ili entitete ili kako god hoćete, administrativne jedinice, dakle o Donjecku i Lugansku koje je Rusija priznala pre ovoga i o pokušaju da se ta tema vrati na liniju Minskog sporazuma, odnosno da se govori o njihovom statusu u budućnosti. Dakle, to su tri elementa koja pokazuju da ukrajinska strana prepoznaje da je faktičko stanje i stanje na terenu ipak takvog karaktera da ova pitanja moraju da se otvore na jedan, ja bih rekao, aktivniji i jasniji način u susret onome što su ruski ratni ciljevi. E sad, koliko će tu biti pomeranja, vidjet ćemo. Interesantna je ova opaska koju ste dali u uvodnom izlaganju, s kojom se ja slažem, da su to elementi o kojima zapadna strana smatra da Ukrajina ne treba da razgovara na aktivan način. Pričat ćemo da ide u susret nečemu što bi bilo blisko ruskim ratnim ciljevima. I slažem se i sa tom ocenom da kad je reč bar o Vašingtonu, za Vašington mogu da kažem decidno, za Evropu manje decidno, da Vašington ima interesa da rat duže traje i da iscrpljivanje Rusije i u političkom i u vojno-materijalnom smislu i dalje bude na dnevnom redu. Gospodine Stojanoviću, šta vi mislite? Dakle, od čega će ili ti od koga, evo, zavisiti, zapravo, kako vidite i vi pregovore, ali šta mislite od koga će ili ti od čega zavisiti postizanje sporazuma? Evo, gospodin Milivojević je načeo tu temu.
Da li će to zapravo isključivo zavisiti od Moskve i Kijeva? Ja sam duboko uveren, iako naravno nemam nikakvih pouzdanih argumenata za tu svoju tezu, da Ukrajina ne nastupa samostalno u ovim pregovorima i to je ona najslabija tačka u tom lancu. Inače, pošto svaki sporazum je na neki način mozaički se sklapa i svaki detalj ako se napreduje u tim razgovorima će biti ugrađen u taj konačni sporazum. Ja recimo u onim papirima koje je ponudio Kijev vidim tu taj rok od 15 godina kao veoma sporno star. Zato što je za Moskvu Krim završena priča i svako ladio se da jednostavno neće Ukrajinu više računati kao bilo kako kandidata za NATO ili Evropsku uniju, a onda sutra dan je ponovo vraćao loptu. Da li je neko povlačio tu njegovu ruku da ne ide tako čvrsto, da potpisuje nešto što, ovo što kaže gospodin Milivojević, Zapadu ne odgovara? Zapadu sigurno ne odgovara završetak možda ratnih operacija, ali ne odgovara da to ne bude tinjajuća jedna kriza koja na dužu stranu može njima da koristi u obuzdavanju Rusije. To je jedna stara ideja da obuzdati Rusiju ekonomski, politički i izolovno. A kad kažete Zapadu, mislite li na Evropsku uniju ili sam na Sjedinjene Američke države? Evropska unija je ovdje izbačena iz igre. Sama činjenica, recimo, da se ponovo pominje, interesantno je, Macron je i juče razgovarao ponovo sa Putinom i to je trajao razgovor oko jedan sat i tako. Evropa je tu pokušavala da na neki način nastupa autonomno kao politički činilac i mislim da su te njihove inicijative torpedovali upravo Amerikanci. Ne verujem da je, recimo, Zelenski sam donosio odluku da ništa ne uradi oko Minska 1, Minska 2 i Steinmeierove formule. To su izvorno bile evropske inicijative. Evropa je sada u ovom ratnom homogenizacijom koju je Biden postigao na kratak rok. Na kratak rok. Ona je na neki način potpuno prigušena. Macron je tu bio od onih lidera koji je kritičku distancu prema Vašingtonu mogao da pokaže na direktni način od ostalih. Nemačka u ovom času je potpuno izbačena iz igre kao samostalni neki činilac u toj, čak u evropskoj politici. Zato što se potpuno priklonila Vašingtonu na sopstvenu štetu. Napravila je velike ustupke i ekonomski je dovedena u situaciju da evo, juče je napravljen jedan krizni štab u Ministarstvu privrede. Oni ne znaju šta će se sutra dogoditi. Napravljen je krizni štab od predstavnika vlade, predstavnika pokrajina i svih koji su upućeni na taj takozvani energetski sektor. Oni su doneli u okviru grupe 7 tu odluku da ne prihvataju rublju kao platežno sredstvo. Ako sutra bude zavrnuta slavina, to je velika drama. Krizni štab je uveo prvi alarm. Oni imaju tu tri stepena u tom uvođenju vanrednog gotovo stanja. Ali je vanredno stanje već na neki način krenulo. Izlazi se naravno iz zime i nije problem što se tiče građana i grejanja. Ali velika privreda kao što je Nemačka, ona naravno ne može bez gasa. Jasno. Ja bih teo, ako dozvolite dve digresije, samo da pojasnim šta je novo iz Istanbula u jednoj rečenici. Mi sad imamo novu platformu pregovaračku. Znači, oko ovoga što je ukrajinska strana ponudila Moskvi, Moskva će da se izjasni. I naravno, neće biti razgovora ni o Krimu na ovaj način, neće biti razgovora ni oko ove dve, Donjecka i oko Donbasa. Biće na način kako to Rusija sada hoće i Rusija upravo sada daje do znanja da hoće Donbas da oslobodi. Da, to je njima glavni ratni cilj. Tako je. Odnosno da dovede te provincije, pokrene, zovite kako hoće, to što su priznali na administrativne granice. Da se time ozakoni to. Dakle, i to je nova platforma. Znači, sljedeći razgovor podrazumijeva i razgovor o toj platformi. Znači, o tim pitanjima. To je razlika od onih humanitarnih koridora, od onih tehničkih pitanja. I to je značajna razlika. Ali ko će voditi taj razgovor? Vašington ili Kijev? Ne, vodit će ga iste ove strukture. S tim što će
Vašington sada i Zapad sigurno izvršiti određeni pritisak na ukrajinsku stranu i kanalisati u kom pravcu je njihov interes da se ti razgovori vode. Dakle, ono što je za Vašington važno i za Zapad i za NATO, kako god hoćete, mislim, dovoljno je da kažemo o Vašington. Ja se potpuno slažem sa gospodinom Stojanovićem, on tu drži banku. I moja druga digresija je, ne znam da ste zapazili, ali svi zapazili smo, naravno, posle ove posete Bajdena, on je ponovo stavio u funkciju kontakt grupu. I juče je sa njima razgovarao. Dakle, definisao je tu strukturu. Četiri ključne zemlje u Evropi, znači Britanija koja nije članica Evropske unije i ove tri vodeće, i Sjedinjene Države. Znači, opet kontakt grupa za evropsku priču je ponovo kontakt grupa na sceni. I sa njima drži i drži ih pod mobilizacijom na platformi, dakle na američkoj strategiji. Tako da je to to. E sad, samo da se vratimo vamo na ovo što ste pitali. Dakle, naravno da će uticati na tu ukrajinsku platformu. U tom smislu, šta je njihov interes? Interes je da sukob i dalje traje, da se Rusija iscrpljuje po svim linijama. Dakle, da sankcije u političkom i ovom drugom smislu budu u punoj funkciji, da proizvode dejstvo na Rusiju i dalje, na onim osnovama kako je to i do sada bilo. I druga stvar, da se sačuva režim, da se sačuva vlast kijevska koja je izričito protiv kapitulacije i koja izričito insistira na teritorijalnom integritetu i suverenitetu Ukrajine. To je interes Zapada u globalnom smislu, dakle u osnovnom smislu. I sve što je u funkciji toga, oni će insistirati da bude ukrajinska pozicija. Ja u ovome prepoznajem određeno, zato sam i rekao, osvešćivanje. Jer, pazite, ako ruska strana kaže mi nećemo da diramo u režim, ali režim koji se uklapa u naše ratne ciljeve, koji se uklapa u ono što su naši zahtevi, to važi i za Zelenskog, mislim da ne bude zabune, to važi i za političke strukture koje nisu na liniji Azova i ovih neonacista tamo ili tako dalje, koje one mogu da smatraju legitimnim, ali oni moraju i sebe da prepoznaju u toj priči. Da. I drugo, oni kažu, Rusi kažu, kako da ne, dvojica lidera mogu da se sretnu, ali da parafiraju sporazum bilateralni, dakle, između nas i Ukrajine, koji onda priznajemo, ali pod uslovima da taj sporazum odražava i naše interese. Iako Ukrajina insistira na tome da potpise stave još nekoliko država. Pre svega, Sjedinjene Američke Države. Vezano za bezbednost. Vezano za bezbednost, jer oni računaju, mi smo imali Varšavski taj sporazum koji je garantovao također nacionalnu suverenitet i granice, pa eto nije Rusija poštovala. Oni zaista imaju jedan osjećaj da treba da budu sigurniji kada iza njih stoji tako jedan moćan protežer. Ali je interesantno, recimo, da Amerika zaista drži konce sada u svemu ovome što se Evrope tiče. Evo, recimo, na jednom malom primjeru može delovati politički bizarno. Višegradska grupa je trebala da se sastane. Oni bombarduju preko Poljske i preko Češke gde mogu da izvrše pritisak. Niko neće da se sastane od njih sa Orbanom, jer je on već nacrtan kao meta koja je više naklonjena u ovom času. Pocepao je na neki način tu celu kompletnu ideju Bajdenovu da bude cela Evropska unija i ceo NATO potpuno homogen. Tu su mu se izvukle dve jake članice. U Evropskoj uniji je veoma jak glas Orbanov, bez obzira što ako o njemu kao političar misli. I Turska u NATO, kao jedna ključna zemlja na tom krilu, veoma delikatnom prema Bliskom istoku, nisu prihvatili taj diktat koji stiže iz Vašingtona. Ali ima li u samoj Evropskoj uniji saglasja o tom diktatu, dakle, izuzimajući Mađarsku o kojem govori gospodin Stojanović, on je u jednom trenutku rekao također da je u ovom trenutku Evropa homogenizovana što se tiče zahteva, odnosno pogleda NATO-a prema ovom sukobu. Međutim, interesuje me, gospodine Milivojeviću, da li su u Evropi počeli da preispituju svoje mišljenje vezano za to? Dakle, govorim konkretno o tome da počeli su zapravo da postavljaju pitanje kada je Joseph Biden izjavio, kada je izrekao ono izjavu vezano za smenu Vladimira Putina. Dakle, postavlja se pitanje imaju li
Evropska unija i Sjedinjene Američke Države u vezi sa sukobom u Ukrajini drugačije planove? Evo ovako, u političkom smislu postoji, ja bih rekao, u punom smislu kohezija. Kad je reč o tome i kontrola Amerike ponašanja Evropske unije. Ima ovih iskakanja. Mislim, kad je reč o Evropskoj uniji, to je naravno Mađarska. Kad je reč o NATO-u, to je Turska. Na Tursku su već na neki način i navikli. Na Mađarsku navikavaju, slede izbori. Verovatno neće da mu daju vetar u leđe i računaju da na tim izborima dođe do nečega. Dakle, u političkom smislu. Ali ja mislim, postoji još jedna stvar koja je prisutna u Evropi sad. U kojoj meri je to predizborna, u kojoj meri je to strateška, vidjet ćemo, mislim na Makrona. Mislim na taj Makronov stav o evropskoj autonomiji. On je i rodonačelnik ovoga bezbednostnog kompasa koga smo vidjeli sad pre neki dan i tezu o potrebi da Evropska unija ima svoju bezbednostnu politiku koja se oslanja u određenoj meri na NATO, ali koja ima i određenu autonomiju i koja podrazumeva evropske interese koji ne moraju obavezno da budu podobni sa američkim. Dakle, to je to što imamo u Evropskoj uniji. Ja mislim da će odlučujući činilac na diferencijaciju, da iskoristim taj jedan izraz iz bivše države, ali vrlo važan, u Evropi biti ekonomija i ekonomski interes i ekonomske posledice. Zašto to kažem? Nažalost, u ovom trenutku Evropa nema lidera koji bi u njeno ime, da kažem, ne samo imao mandat, nego imao i harizmu i poziciju da može nešto da kaže. Kao što je bila Angela Merkel, na primjer. Ja lično mislim da je, recimo, gospođa Merkel u Nemačkoj, da bi stvari bile mnogo drugačije. Po mnogim pitanjima, možda ne bi bilo sukoba, možda bi bilo, ne znam, ali u svakom slučaju bilo drugačije. Mi to sad nemamo u Evropi. Imamo najjaču ekonomsku silu i vodeću državu Nemačku koja nema lidera. Meni je žao, ali to prosto hoću da konstatujem. Gospodin Scholz se ipak nije pokazao kao lider koji može da nastupa u ime najvažnije države u Evropi i da promoviše interes Evrope. Jer Evropa se ovde nije videla. Upravo tako. Iako je ovo evropsko pitanje, iako će pored Ukrajine najveću štetu pretrpeti Evropa i u političkom, ekonomskom, moralnom, civilizacijskom, kulturološkom, u svakom smislu, jer prosto ne može, ako se Evropa deli ovde, ako ostaje, ja bih rekao, duh sukoba u Evropi, ako ne funkcionišu četiri slobode, sloboda kretanja ljudi, roba, usluga, kapitala i tako dalje, pa to je šteta za Evropu, to je sasvim sigurno. I Evropa u tom smislu, osim tog političkog konteksta o kome govorim, koga je sad Biden, pre svega je zbog toga dolazi u Evropu da ga potvrdi do kraja i da definiše strategiju i otišao je u Poljsku ne slučajno, jer Poljska je, ja bih rekao, udarna pesnica politike Vašingtona prema Rusiji. I održao, kako navode, pravi mali ratni sabor tamo. Tako je, ali ne slučajno, nego baš u Poljsku. Ja ne vidim, mislim da će to ekonomija da uradi. Ako dođe zaista do krize ovo sa gasom sutra i ako Rusija bude odlučna u tome, bude insistirala na ovome da se plaća u rubljama i šta ja znam, onda to može da proizvede posledice i tu može da dođe do određenog nezadovoljstva u Evropi i do neke diferencijacije, ja bih rekao, u Evropi zbog politike. Gde vi, gospodine Stojanoviću, vidite Evropu nakon rata u Ukrajini? I interesuje me vaše mišljenje vezano za ovu izjavu Joe Bidena o smeni Putina. Da li je ona donesena emocionalno, kako su to objasnili u Vašingtonu, ili za nje stoji nešto više? Da razrešamo tu temu za malo kasnije, ali ovo oko Evrope. Ja verujem da će, ako Macron pobedi na izborima, a sve su pretpostavke. Sva je prilika da hoće, da. Da će pobediti. Nastupat će sasvim drugčije. Nastupat će energičnije, upravo na ovoj liniji o kojoj je gospodin Milivojević govorio. Iz dva razloga. Prvo, njegova degolovska žica je uočljiva u njegovoj politici. On je naravno sada sputan, izbori su tu, pritisak je iz Sjedinjene Američke Države bio veoma žestok, ali neće on također zaboraviti Vašingtonu to što su mu napravili zaista nož u leđa. Sa Australijom, je li tako? Naravno. I ta njegova ideja, strateški kompas bezbednosni,
o jednoj armiji koja će biti paralelno sa NATO-om. Mi ćemo kooperirati, oni kažu, naravno, tih 5000 da se pojavi to. Ta ideja o evropskoj armiji nije nova, ali zapravo on favorizuje kao simbol neke ipak autonomije evropske i u bezbedonosnom smislu. U ekonomskom smislu Evropska unija je rival Sjedinjenih američkih država. Vi znate da je recimo toliko puta bili potrzani ti takozvani carinski ratovi. Amerika je uvodila visoke stope, recimo, poreske za proizvode koje njima nisu odgovarali u jednom času. I u tim ratovima ekonomskim oni će sigurno ići i dalje, jer jedino rivalstvo tu postoji. Vojnički ne. Oni su preko NATO-a gazde u Evropskoj kući. Bajdenu je sada ovdje zaista lekovita bila ta poseta iz više razloga. Posle poraza jednog žestokog u Afganistanu, njemu je bilo potrebno da pokaže opet da je on lider. I u Americi ima aplaudiraju zbog toga što je on okupio ponovo Evropljane, glavne saveznike, jer drugih nema. Ne može, recimo, na tom velikom azijskom prostoru, ne može na afričkom prostoru, ne može čak ni u Latinskoj Americi, znate. Tako da jedino uporište gdje on pokazuje da je neki hegemon i opet svetski lider koga neprikosnoveno slušaju, to je taj evropski prostor. Ona, Evropa, u političkom smislu zaista je u potpunoj senci američkoj. Ali ekonomski ona mora da traži neko svoje mesto i ne može ga naći bez veze sa jednom Kinom i Rusijom. Sa Rusijom energenti, bez obzira što priče da ćemo se Evropa osloboditi zavisnosti ruskog gasa, to ne može, prvo ne može preko noći. I ne da, može postoji taj dogovor o uvozu američkog gasa. Dakle, to je... Prvo, da, to ne može da funkcioniše. Prvo, te količine nema. Drugo, to je postupak veoma komplikovan. To mora da se zamrzne dok se transportuje. Pa mora ponovo ovamo da jedan tehnološki postupak se pravi. Nemačka, recimo, još nije izgradila ta pristaništa za takve tankere specijalne. Ona je pokušala, naravno, i preko Katara i tako da obezbedi. Ne može te količine. To je sasvim sigurno. A onda i skuplje. I naravno, znatno skuplje. I kad je to igra velikih brojeva, svaki cent je... Jer to je onda i da astronomski poskupljuje sve. Jasno. Tako da, a i drugo, vi treba da znate kako je, recimo, ogromna razmena Nemačke sa Kinom. Daleko veća nego sa Amerikom. I oni su tu u velikoj prednosti. Ako konjuktura u Kini pada, pada konjuktura u Nemačkoj. Poslednje istraživanja su pokazala nekoliko instituta koje su radili. Bila je procena da bi bruto nacionalni proizvod Nemačke u ovoj godini mogao da ide oko 4-4,5. Najnovija istraživanja pokazuju zbog ove situacije da neće preći 2. Tako da je već recesija ne najavljuje, a inflacija je već skočila. Tako da je jedna situacija koja je ekonomski zaista veoma dramatična. A onda ima samo još jednu rečenicu. Ali vi imate u samoj Evropskoj uniji problem ekonomske prirode. Vi imate jug koji je u minusu, koji je već na neki način u recesiji. Kad govorim jugu, mislim Portugalija, Španija, Grčka, Italija. Dakle, sve te zemlje su u minus u odnosu na sever. I vi već imate problem unutra, u samoj Evropskoj uniji, koji je finansijskog, ekonomskog karaktera i koji dovodi u pitanje njenu sposobnost da deluje kao politički faktor. I kako će se to odraziti onda? Dakle, očekujete li da Evropska unija ostane posle ovog sukoba kakva je danas? I evo, s tim u vezi još samo dodatak. Dakle, očekujete li možda ubrzanje procesa prijema nekih zemalja? Dakle, mislim ovdje pre svega na Ukrajinu, pa možda i na Zapadni Balkan. Ne, ja ne očekujem, ja ću odmah da budem precizan. Ja mislim da politika proširenja se nije vratila. Dakle, očekivanja moraju da budu vezane za politiku proširenja, ali ona se apsolutno nije vratila, rekao bih, u agendu ove sada strukture koja je na vlasti u Evropskoj uniji. Dakle, kad kažem, mislim strukture, posle posljednjih izbora, mislim na komisiju, na parlament i na sve ovo ostalo. Znači, nije se vratila. Još važi Makronova maksima. Prvo da rešimo unutrašnje stvari, pa ćemo razgovarati o proširenju. To je prva stvar. A zanimljiva je, izvinjam se samo, zanimljiva je njegova izjava vezano za to da pre Srbije niko, ni jedna zemlja neće ući u Evropsku uniju.
Dobro, ja mislim da je ona čisto jednog političkog karaktera i jedan stav njegove i francuske politike o vraćanju u ovaj region preko Srbije. Vraćanje na tradicionalnu francusku politiku. To je prosto davanje do znanja da Francuska uvažava Srbiju i njenu poziciju. Ništa više od toga. Inače, neko proširenje nema govora. Da budemo precizni. Kada je reč o kandidaturama ovih država koje su se kandidovale povodom krize, dakle, Ukrajina, Gruzija, Moldavija, nema šanse da to prođe, da oni otvore te procese. Ne postoji, da kažem, politička pretpostavka i nemoguće konsenzus 27 država. Drugo, kad je reč o nastavku procesa vezano za Zapadni Balkan, za nas, vidjet ćemo da li će uopšte biti međuvladine konferencije za vreme francuskog predsedavanja, jer je i to vezano za odvijanje krize i za raspoloženje. Niko u Evropi ne govori o tome, svi govore o krizi i ono šta ih čeka u situaciji da se kriza dalje komplikuje. Opet se vraćamo na ekonomiju, na ono što znači život. I to su teme za građane, ako hoćete, Evropske unije i za političke strukture i partije tamo. Znači, nema ni od toga ništa. Moguće je samo jedan, rekao bih, politički gest prema zemljama Zapadnog Balkana, a to je da se političkom odlukom, dakle, ne po kriterijumima ili kako hoćete, ne zbog stava zemalja članica, nego zbog krize koja je u Evropi i rata, da se otvore pregovori sa Severnom Makedonijom, sa Albanijom, da se nama otvori klaster broj 3 i da se eventualno ponudi neka platforma vezana za Bosnu i Hercegovinu. Ali bi to bio jednostran politički gest zbog krize, ali ne zbog suštine, dakle, da je to definitivno vraćanje na politiku proširenja i stavljanje mogućnosti, dakle, pristupnih pregovora u neku jasniju suštinsku fazu u budućnosti kao nešto što je definitivan stav. To je prosto moje mišljenje i mi ćemo to vidjeti vrlo brzo, jer to bi trebalo bude u junu praktično, jer tad je summit završavanje francuskog predsjedavanja. I to je moguće jedino ako Francuska zagrize. Ja se isto nadam Macron dobije izbore i odmah posle toga počne da insistira na tome u maju mesecu i isposluje svojom snagom u saglasnost Nemačke. Inače, suštinski tu nema ničega novog. Da, simptomatično je da su se Nemci učutali. Oni su, vi se sećate kada je Berbekova ovde došla, bila su joj puna usta toga da je Zapadni Balkan strateški interes Nemačke, rekla je prvo, pa onda Evrope. Pa je onda, recimo, i Scholz lansirao tu ideju o brzoj traci. Niko više ne pominje to. Zato što računaju, to je bila ideja u tom času da se suprotstave ruskom uticaju. A pošto sada računaju da se Rusija zabavila ukrajinskom dramom, ona više nije toliko ni politički, ni moguće da vrši neku dodatni uticaj ovde. I jednostavno, ponovo je Zapadni Balkan stavljen ovako malo po strani. Nigde u medijima i ni u političkim izjavama se ne pominje ni jedna od ovih ideja koje su bile u jednom času u opticaju. Ja isto verujem da, recimo, ne zato što verujem mnogo Makronu, nego što, recimo, ako zaista pobedi, da bi to mogla da se vaskrsne ideja, makar o toj konferenciji, da se stavi na političku platformu jedna tema koja je potpuno zanemarena. Prijem zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. A očekujete li veze sa tim, evo, kada već govorimo o tome, spomenuli smo, naravno, u okviru Zapadnog Balkana i našu zemlju, očekujete li možda u nedeljama koje slede, a posle izbora, još jače pritiske vezano za to da Srbija uvede sankcije Rusiji? Pa ja ne verujem u to. Biće pritisak na razne strane, evo, recimo, preko nafte. Pitanje šta učiniti sada, pošto je već saopštenje ovog jadranskog naftovoda došlo ovde, da istine ostavili su rok negde maj mesec, ugovor ističe, ako se nešto ne dogodi sa neka vrsta ozbiljnijeg primjera u Ukrajini, prekida se dovod nafte za naftnu, za NIS, za petrohemiju i za rafineriju. Tako da je sada to pritisak jedan veliki. Da li će Srbija
isposlovati u razgovorima sa Moskvom da se deo akcija NIS-a kupi i da Srbija bude većinski vlasnik NIS-a, jer po odluci Evropske unije mi smo kažnjeni zato što su kažnjeni oni koji prave dovod nafte. I eto, takvim pritisima ekonomskim mogu da, recimo, naprave više nama štete, nego pritisak na sankcije sigurno više neće biti tako žesto kao što je bio do sada. Ja lično mislim, pritisaka će biti, ali smo mi već pod pritisima. Prema tome, samo treba dodati pritiske. S jedne strane, mislim, koji objektivno proizilaze iz ove situacije sa ratom i tako dalje. Ne toliko na sankcije, ali pritisak da se ova dva pitanja ovde, nezavršena posla, reše. I mislim da odlučnost američke administracije, Bajdenove i ovih liberala u Evropi, je na toj liniji. Dakle, da se reši kosovsko pitanje i da se reši Bosna i Hercegovina, da se centralizuje. Dakle, da se u strateško-političkom smislu ta priča ovog regiona završi i da nesporno bude u sferi zapadnog uticaja. E sad, taj pritisak ne mora da bude obavezno vezan za sankcije, ali obavezno će biti kroz proces evrointegracija, kroz novu dinamiku vezano za rešavanje kosovskog pitanja, kroz proširenje NATO-a i pritisak sa te strane, jer se ja potpuno slažem, gospodin Stojanović, potpuno pravo. Kad kažete proširenje NATO-a, pritisak mislite na šta? Na ulazak Kosova, takozvano Kosovo u NATO? Naravno, da se potvrdi kosovska državnost, da se Bosna reši, da sve to uđe u NATO, naravno. Ja se apsolutno slažem sa gospodinom Stojanovićem. Ključni američki mehanizam za disciplinovanje, za držanje Evrope i za sprovođenje američke strategije u Evropi prema Rusiji je NATO. Dakle, NATO je mehanizam, NATO je sredstvo preko koga se ovo radi i završava. A ne Evropska unija i ne proces pristupanja. I zbog toga Rusi kad kažu, i to je tačno, i ja sam rekao predno meseci i po dana, Rusi ne smeta Ukrajina u Evropskoj uniji, nego smeta Ukrajina u NATO-u. Jer NATO je mehanizam preko koga Amerika sprovodi svoju politiku. Dakle, kako se obuzdavanje Rusije i rešavanje tih globalnih pitanja, pogotovo sa aspiracijama koje sad pominje i gospodin Stoltenberg, projekcija NATO-a i šire, van Evrope, prema Pacifiku i tako dalje. Prema tome, to je nešto što smeta, a ne Evropska unija, jer ako hoćemo pošteno i jasno u strateškom smislu, pa Rusija i Evropska unija su u ekonomskom smislu, u strateškom razvojnom smislu najidealniji partneri koji postoje. U međuzavisnosti i nesporni partneri. A kako, gospodine Milojević, evo spomenuli ste u jednom trenutku da je cilj Vašingtona rešavanje dva ključna problema koje ima ovde na Zapadnom Balkanu, dakle Kosovo i Metohije, Bosna i Hercegovina. Evo kad smo kod Kosova i Metohije, kažete da se očekuje nastavak pritisaka i svega toga, prosto procesa rešavanja tog pitanja. Na koji način, ukoliko, na primjer, predsednik Vučić izađe i kaže briselski sporazum na osnovu svega što je viđeno i evo na kraju krajeva izabrane glasanje Srba na Kosovo i Metohiji, više ne važi. Dakle, na koji način mislite da će onda taj proces biti nastavljen? Pa biće nastavljen ponudom neke druge političke platforme. Znate, mislim, Zapad neće odustati od toga da promoviše kosovsku državnost, pogotovo sada, na jedan optimalan način i da ubedi Srbiju da treba i sama to da prizna. Pa to moramo da budemo sigurni, da nismo naivni, da će oni od toga odustati ili da će odustati od toga da se centralizuje Bosna i Hercegovina, da se ta priča zaokruži. To nema govora, zato što je to sad, ja bih rekao, u spoljnopolitičkoj doktrini ove administracije zauzelo mesto. Mi smo zaboravili prošle godine sastanak G7 i sastanke koje je gospodin Bajden imao ovde kad je dolazio. Pa u sve dokumente je to ušlo kao tačka Zapadni Balkan u zapadnoj sferi interesa. Ta priča završi.
razgovori sa gospođom Merkel, koji je imao i u Vašingtonu i ovde, vrlo jasno. Prema tome oni to hoće da zaokruže i moraju to da zaokruže shodno njihovoj strategiji i njihovim interesima, između ostalog vezano i za uticaj Rusije i Kine, ali između ostalog vezano i za Evropu, za, ja bih rekao, završavanje posla sa Evropom. To Amerika od toga neće... Saradnjom sa Srbijom, ili isključivo pritiscima? Nema, pazite, tu ima dve stvari. Ja prvo se potpuno slažem sa ocenom da je Briselski sporazum izgubio svoj značaj i svoju vrednost u smislu mehanizma za normalizaciju na relaciji Beograd-Priština. Ja nemam iluziju da će se nešto promeniti kada je reč o formiranju zajednice srpskih opština, koja je ključna stvar za srpsku stranu, kad je reč o Briselskom sporazumu. Drugo, ovo sada što demonstrira vlada u Prištini, dakle, to je realizacija političke platforme gospodina Kurtija na koju Zapad ne reaguje na način koji bi nama dozvoljavao zaključak da ima prostora i za realizaciju Briselskog sporazuma, ali i za platformu koja podrazumeva normalizaciju, a ne statusno pitanje. Prema tome, zbog toga ja mislim da ta činjenica stoji. I drugo, reakcija Srba sa Kosova. Ova poslednja koju smo imali u Beogradu, jasna pozicija da su Srbi izgubili strpljenje i poverenje u mogućnost da se politika ne samo Prištine, nego i zapadnih centara moći promeni. U tom smislu da se uvažavaju interesi Srbije i srpske strane, da se do kraja sprovede Briselski sporazum i da se razgovara o normalizaciji. Prema tome, sve su to elementi koji nas vode ka tome da će morati neka druga platforma da se traži, da će morati nešto drugo da se traži u situaciji kad ja duboko verujem, ako budemo imali kontinuitet ove vlasti u ponedeljak, utorak, onda ćemo imati i kontinuitet politike. A to je, nema razgovora o srpskim državnim i nacionalnim interesima. I kad je reč o Kosovo i Metohiji, i kad je reč o Republici Srpskoj. Kako vi, gospodine Stojanoviću, gledate na ovo? Ima li, na primjer, uloge Britanaca u odluci, zapravo kolika je uloga, da budem precizniji, Britanaca u odluci da Albin Kurti ne dozvoli organizovanje izbora na Kosovo i Metohiji? Pitam vas to zato što mi interesuje da li možda vidite negde vezu tog pitanja i onoga što Britanci nisu dozvolili, a to je glasanje naših državljana u Velikoj Britaniji na predstojećim izborima. Pa Britanci sasvim sigurno da sada pojačavaju pritisak i prisustvo svoje. Inače, ono uvek bilo tu jako, ali pogotovo sada kad više nisu u Evropskoj uniji i ne moraju da usklađuju politiku sa ostalim članicama, a sa jednim imperialnim nabojem da su velika sila i da ponovo treba na globalnoj sceni da budu, da to pokažu. Ja, međutim, ipak se vraćam na američku zaštitu Kurtija. Jer treba da podsjetimo da je Amerikancima, kad je u jednom času bilo stalo, da sklone Kurtija da bi otvorili zamrznuti dijalog. Oni su to u prvoj njegove vladi uradili preko noći. Jednostavno, došao je da robusni Grenell tada sa takozvanom buldožer diplomatijom i sve je bilo završeno. Sada ja tvrdo verujem, naravno, da Kurti samoinicijativno i na svoju ruku to ne čini. I zbog toga cela ta zapadna takozvana politička elita ćuti. A Amerikanci će pojačavati pritisak ovde i samom činjenicom što šalju jake ličnosti na ovaj teren. Dolazi ambasador Hill koji je poznat naravno ovde, veoma poznat. Zna se iz kog miljeja diplomatskog potiče i sa kakvim ovako intonacijama će ta politika ići. I Escobar, taj tandem će zaista vršiti pritisak, ali bez obzira na pritisak ne može se rešiti kosovska priča tako ako Srbija na to ne pristane. To ne može biti završena priča bez srpskog učešća. Ukoliko imamo kontinuitet vlasti, ovo o čemu priča gospodin Milivojević, posle ovih izbora. Ja ipak verujem, čak recimo, nezavisno od toga da ne postoji politička snaga, bez obzira kakva bi bila garnitura politička, koja bi rekla potpisujemo priznavanje Kosova kao
samostalne i nezavisne države. Ne vidim tu političku snagu u bilo kojoj doglednoj budućnosti, bez obzira na sve pritiske. Iako nismo imali baš potpuno, ajde da to tako kažemo, precizno izjašnjavanje vezano za najvažnije nacionalne interese od pojedinih političkih snaga u ovoj kampanji. Da, ali niko nije također smeo da u tu užarenu lavu izađe i da kaže ja bih potpisao. Naravno, zato što... Jasno. Ali su predstojeći izbori u pitanju, odnosno izbori su, izborni rezultati u pitanju sad, da li bi došlo do neke promjene, to je već pitanje posle izbora. Ali, izvinjam se, prekinuo sam, završite samo. Ali ako neko osluškuje šta javno mnjenje u Srbiji, bez obzira što mi stalno baratamo opet sa činjenicama tu pomalo u krugu dvojke. Jasno, da. Mora se računati da je raspoloženje u Srbiji opipljivo protiv toga i bilo koja politička garnitura bi pravila neku vrstu velike avanture i samoubistva. Pa sva istraživanja, ova posljednja, baš vezano za kampanju i za zadnjih 15 dana, sva pokazuju da je raspoloženje prema NATO i prema Evropskoj uniji i dalje u padu. Dakle, NATO je došao ispod 10%, koliko vidi, a Evropska unija ispod 40%. Prema tome, to nije slučajno i kogoda dođe, slažem se, to je mora da vodi računa. Dakle, da nije to sporno. E sad, i ono što nije sporno, nema šanse da se ta pitanja reše bez Srbije. Mislim, ja prosto po znacima navoda, Srbije je nadležna za rešavanje oba pitanja. I kad je reč o Bosni i Hercegovini zbog srpskog stava, i kad je reč o Kosovu i Metohiji, to je nesporno. Pri čemu je srpski stav jasan. Nema govora o priznanju državnosti Kosova. Čak i ako postoji, izvinjam se što vas prekidam, ona izreka sila Boga ne moli, pa bilo to i u ekonomskom smislu, na primjer. Nema te sile onog tipa koje smo imali na kraju prošlog veka i u tom smislu. Te vrste sile nema. Nisam mislio na bombardovanje, mislio sam pre svega na ekonomski pritisak. Ova upotreba ove sad sile, ova upotreba ove sile osvešćuje i neke koji razmišljaju neki drugi o upotrebi sile. Jer se sad vidi da ima sila i sila. Prema tome, to je jedna stvar. Drugo, kad je reč, prosto hoću da kažem, važno je zbog gledalaca, kad je reč o Bosni i Hercegovini, tu je stav jasan. Nema govora o promjeni stava. Bosna i Hercegovina kao država po Dejtonskom sporazumu da, ali i dva entiteta i tri konstitutivna naroda da. Dakle, samo ta formula i ništa drugo. Nema govora da se dovede u pitanje položaj srpskog naroda i Republike Srpske u okviru Bosne i Hercegovine kao države. Kad je u pitanju Kosovo, ove zemlje koje mi pominjemo, one su naravno priznale Kosovo. Prema tome, za njih je ta stvar završena, ali nije završena ključna stvar da je uvedu u međunarodne organizacije, pre svega Ujedinjene nacije. I zbog toga... Tu priča ne može da se onda završi. Tako je. Tako da, inače, što se njih tiče, niko neće odustati od te... oni su to zacrtali i Nemačka, i Velika Britanija, i Sjedinjene Američke Države, i Francuska je to prihvatila i tako dalje. Za njih je priča oko nezavisnosti Kosova gotova. Izuzev za četiri zemlje Evropske unije. Dakle, ona će biti pretpostavljena pod pritiskom da priznaju. Da, to je sad pitanje oko Evropske unije. Izvinjavam se, tako je. Nego je problem kako ući na ta uska vrata, recimo, Saveta bezbednosti, gde će biti blokirani. Dve države još uvek imaju pravo veta, bez obzira na taj licitiranje sa tom idejom suludom da se Rusija oduzme pravo veta u Savetu bezbednosti zbog ovoga što se dešava u Ukrajini i tako. Cela priča je kako taj paket koji su oni već spakovali uvući u Ujedinjene nacije. I ta formula koju je Ischinger, inače iskusan diplomata Nemačke, formulisao kao dve Nemačke države, neprimenjiva ovde. Neprimenjiva iz više razloga. Dve Nemačke države su primljene u Ujedinjene nacije u vreme Hladnog rata. One se međusobno nisu priznavali. I on stavlja akcenat na ne morate vi priznati Kosovo. Niko vas neće terati da to potpišete. Ali nemojte sprečavati da uđu u Ujedinjene nacije. Ali je to bilo drugčije vreme. Pa je Zapad rekao mi ćemo prihvatiti Istočnu Nemačku da biste vi prihvatili Zapadnu Nemačku. I oni su u isto vreme u paketu gotovo ušle Ujedinjene nacije. Ta formula ne može da se primeni na ovo. Tako da
Ključ je u tome, što se njih tiče, oni neće za centimetar pomeriti svoje stanovište da je za njih ta završena priča kao nezavisne države, ali ne mogu da je uvuku Ujedinjene nacije. Interesantno je napomenuti, evo danas, u susretu ministara spoljnih poslova Rusije i Kine, odlučnost da se brani međunarodni poredak koji je zasnovan na povelji Ujedinjenih nacija, na međunarodnom pravu i na Ujedinjenim nacijama. Tu nema razgovora. Prema tome, ta odlučnost je i garant. Kosovo ne može da dobije međunarodno pravni subjektivitet kao država bez toga. A to je ključno. Bez toga je to entitet ovakav kakav jeste, bez obzira na priznanja, pod protektoratom Ujedinjenih nacija. I dok postoje Ujedinjene nacije i ovaj poredak, to je tako. Dobro, imamo još minut vremena. Evo, gospodine Milivojeviću, da li očekujete da napadi sa zapada iz regiona na Srbiju i predsednika države budu nastavljeni istim tempom i posle izbora, naravno, ukoliko Aleksandar Vučić dobije poverenje građana u nedelju? Dakle, imali zapravo ti napadi veze i sa pokušajima da se aktuelna vlast naškodi na predstojećim izborima? Pazite, ako vlast ostvari kontinuitet i u personalnom i u realnom smislu, onda tu, ja mislim da će napadi da oslabe, zato što onda gube smisao. Onda tu izraze da dolazi interes, ja bih rekao, pre svega velikih, manje ovih naših suseda, ali pre svega, ja ne očekujem da Komšić promeni stav, ali očekujem da promeni stav Francuska, Vašington, Moskva ili neko drugi, jer mora da računa sa jednom vlašću koja je legalna i legitimna i koja ima čvrsto uporište unutra. Prema tome, s njom se mora razgovarati kakav god vam je cilj u ovom regionu. To je prva stvar. I druga, ponavljam, bez Srbije se ništa ne može rešiti u ovom regionu. Srbija garantuje mir i stabilnost u regionu pod uslovom da se ona uvaži i da se sa njom razgovara kao sa ravnopravnim partnerom. Gospodo, stigli smo do kraja razgovora. Hvala vam što ste odvojili vreme i bili gosti televizije B92. Hvala i vama na pozivu. Hvala i vama. Bio je ovo Fokus. Ostanite dalje uz našu televiziju. Želim vam prijatan ostatak dana.